zaključeno sa drugom borbenom postrojbom. Potpuno istu šemu sam primenio. Ovde smo gađali avion sa dve rakete, napali Živadinka. Krstimo rakete ženskim imenima, različite se zašto. Ovo je taj avion koji smo pogodili godinu dana ranije, pre nego što smo ga pogodili, ovo je njegova slika u avionu. Vidite, ovaj rep ovde, orla na repu. Mesec dana nakon obaranja aviona mi nismo uspeli da lansiramo raketu. Mnogo smo postali oprezni, oni su promenili taktiku. I svih mesec dana oni nas traže. A mi vidimo da oni nas traže zato što priđe do zone pa pobegne. Provocira da se mi javimo, prolazi iz različitih pravaca. Ovaj od ozgo prilazi, mi uključimo zračenje, njega on sleđa, pošalje protiv radarske rakete. Pita mene Rus tamo neke godine, kaže, pa kaže, avioni dolaze sa zapada, valjda svi robuju onim šemama kako avion treba da dođe sa zapada. I mu kažem, ne bre, čoveče, dolazi s ove strane, iz Mađarske, Rumunije, Bugarske, Makedonije, Albanije, Crne Gore, sa svih strana. I znači, vi se javite onom pravcu, onom, a počne lepeze radara zrače svuda i raketu dobiti iz leđa, niste videli. Mi smo to dozvali, izvinite. Znači, koristili smo pamet i znanje. Evo, ovaj avion je te večeri. Znači, mesec dana oni nas traže i odluče te večeri i šalju komandanta eskadrile na nas. Sa svojom grupom. Sad ćete vidjeti šta rade. Evo je grupa od četiri aviona. Od ova četiri on se izdvaja i kreće u provokaciju da dođe do nas. Da uključi zračenje, da nije uključimo zračenje, a ova od ozgo dvojica da gađaju sa po dve protivradarske rakete. I on se izdvaja iz grupe, neko ko je sedeo tamo kao što je sedeo Zoltan Zorin avion, uključuje, odlučuje da gađa taj avion, traži dozvolu, dobije dozvolu i gađa ovaj avion. On se preračunao, pilot. On je vukao za sobom radarski mamac i smatraju da će mi ovo da gađamo umjesto njega. Raketa leti, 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 leti i dve trećine leta on je tek tad vidio da je vrag odnošao da ona ide na njega, da ne ide uopšte na ovaj mamac. On vuče mamac na nekih 200 metara iza sebe. Iskustvo. I evo gledajte. On leti ka nama. Mi lansiramo raketu, a ona od druga dvojica od ozgo gađaju na sebe protiv radarske rakete. Bili smo 5 sekundi brže. Čim smo ga pogodili, isključili smo zračenje, ove dve rakete promašaju. Padaju u blizini položaja, ali nas ne šteđe. Ogledajte ovde, to je ovo. E, to je ta igra mačke i miša. To je to, pusti ga da uđe dovoljno blizu, jer je njegov avion koji lansira dovoljno daleko, da ja kratko zračim, da njegova raketa treba je više vremena i koliko ga nadmudri. Nadmudrili smo ih 22 puta ovako. 22 rakete smo mi našli na našim položajima. Jedna nam je samo oštetila glavu. I hvala Bogu, svi smo živi. Ovdje isti onaj trailer, stao u avionu, stao u divizionu, radi lakše prikaza. Evo ga isto u sedište koje ste vidjeli malo pre, samo je ovdje sivo kod ovog aviona. Potpuno isti, potpuno ista oprava, evo to ne radi uđe, samo što nemam sniva. E, znate koga smo oborili? Današnji komandant ratnog vazduhoplovstva Amerike. General David Goldfein. E, tako to rade Amerikanci. Mi im oborimo pilota, a oni ga dignu gore. Ne kažem da mi tako treba da radimo, ali bilo bi dobro da neki ljudi koji su postigli neke zasluge imaju neki benefit. Čitava potraga za tim avionom. Ostao sam vam možda dužan potragu za onim pilotom, vratit ću se samo 2 minuta da vam to kažem. Potpuno smo ih iznenadili. Oni su bili šokirani. Nisu imali spasilački tim nigde na Balkanu. Imali su ga u Italiji, u Brindiziju. Ja kažem da smo ih izuli, iz pidžame smo ih izvukli, da dođu i došli su, prešli preko Jadrana, krenuli uz Drinu, tankirali se u vazduhu gorivom, prešli Drinu, letali toliko nisko da su praktično letali ispod dalekovoda. I zakače dalekovod jednim propelerom, nisu znali stepen oštećenja i prekinu akciju i odu u Tuzlu, da se konsoliduju. Shvate da nisu ništa oštetili, poleću ponovo i kreću ovako. Međutim, pilot pao na zemlju i sve vreme komunicira da radi uređen sa avaksom. Javi se neki naš zastavnik na istom tom kanalu i sve što kaže pilot ponavlja i on. I onda nastane haos na komandnom mestu i oni ne znaju ko je pravi pilot, ko je ovaj što se javlja, odnosno počinju da sumnjaju. Vraćaju ponovo ekipu u Tuzlu. Znači, drugi put je vraćaju. Treći put već ovaj doleši iz njih, kaže da li je moguće da su mene ostavili, da neće dođu da me spasu. Doziva se s ovim. Ovi od ozgo, zbog ovog našeg zastavnika, prekidaju svaku komunikaciju s njim. On se javlja, zove ih, oni mu se od ozgo javljaju i kaže imamo zabranu komunikaciju s ovim. I tek nakon neke, nemam vremena da vam pričam sad,
autentikacije, postavljanja pitanja koji je ragbi klub u tvom mestu, šta smo jeli prošli put za roštić, šta sam ja donao, šta si ti. Tek su ustanovili ko je pilot, jedva našli gde se on nalazi. Poslali te avione, jedan avion, jedan te helikopter, jedan helikopter je sleteo, pokupili ga i eto ti vraga, pokupe pilota i krenu gore, shvate da su zaboravili jednog od članova spasile kog tima. Pa se ponovo spuste. Katastrofa koliko su bili neorganizovani i uplašeni. Još gore da bude te noći, to je 27. da je sasvim mač. Menjalo se vreme sa finskog na letku. Avioni koji su bili u pratnji gore, nestajalo im gorima, nisu mogli da se dopune gorima. Eto vam savršenstva jedne alijanse koja je sebe smatrala savršenom. Ima mnogo detalja o ovome, ali nešto piše u knjizi, nešto piše u nekim mojim drugim radovima, nemam prosto vremena, trebalo bi 3 sata. Ono što je tamo bio Zoltan, ovde je bio Boško Dokić. Šef, niste ni čuli da postoji taj čovjek. Zašto ste tamo čuli? Zato što je onaj avion senzacija F-16 nije. Nije bitno što je pao avion, nego je pao, bitno što je tamo pao koncept stealth tehnologije. Nismo mi njima srušili samo avion, srušili smo im koncept bre, srušili smo im novac, ugovore. Taj avion je koštao 45 miliona dolara. Ovde je ta ekipa, ovde su ostaci aviona tamo gde je on pao, pao je daleko, nije pao blizu kao onaj. Jedan od rezervista, verujem da ovde ima rezervista koji su učestvovali u ratu. Vidite kako rezervista učestvuje u borbenoj posluzi i dobije čin poručnika. Evo, sve su to delovi tog aviona žive u šumi. Oficir za vođenje, tada mlad potporučnik koji je gađao tog Davida Goldmana i oborio je danas komandant 250. raketne brigade. Daj Bože da za koji dan, daj Bože, prosto je general. Bio bi red. Evo opet njegova radarska slika. Evo delovi tog aviona, ubrzat ću malo da bi stigao. Moj kolega komandir Milorad Roksandić. Evo i dok, gledaj, mlad, zelen, potporučnik, 24 godine. I gađa i pogodi tada potporučnika Davida Goldmana. Ovo je vozilo za dotu raketa. Sve su to ljudi. Evo nas opet pored tog krila. Evo, pored motora tog aviona. Mića, Milorad Marjanović, iza čije kuće 150 metara pao avion F-16, otišao sam kod njega malo pričati s njim. Pitao sam ga kako mu je bilo te večeri. Zanimljivo je da pročitate ko bude čitao. Njegov sinovac koji je otišao da traži nos aviona u šumu, pa našao laserskom bombu koja je u tu mekanu zemlju upala. Ne našao jednu, nego našao još jednu njegov stric. Pa su nađene 2 bombe, pa je on ukrao ovaj mitralje s ovom metalom. Makrovukarna srpskih ruski trupa. Jeste, stvarno, je to bio klinac zanimljivo mu, on je uzeo to odmah na tavu. Međutim, pročula se ta priča. Ja sam otišao kod njega, on ima pola radara tog aviona, još uvijek na tavu. I ovde piše kako je u senci uspeha, vi ni ne znate za ovaj avion, ni ne znate mnogo detalja, ali su jednako, evo, slike toga aviona kako on vuče mamac, vidite, gde to drži za one koji vole ovu problematiku, ima tu mnogo stvari, drži u ovom kontejneru ovde, pa izvuče na toj sajli, pa nas zavarava. Evo to, ovaj deo Fjellor Mamac je u Sočinu, možete da vidite u muzeju u Sočinu. Evo sve rakete koje su bile na njemu, sve su pale zajedno sa njim, 4 komada. 2 Amram, 2 Sajdina. I evo opet slika te borbene posluge. Govorim o posluzi koja je radi kao savršeni satni mehanizam. Ako jednog odavde izbacite, nema ništa od toga. Znači moraju svi da rade dobro, da budu uvek pa. Odavde smo ga gađali Sera Karločić, pa je 49 km dalje u selu Nakučan. Rakete kojima su nas gađali, iste koje rok upotrebe, u junu 92. u junu 94. Šta to znači? Neki zastavnik je praznio magacin. Da se taraskuje, ovo kažem šaljivo. Međutim, naravno, zanoviti vojnu industriju znači potrošiti nešto što ima. Ne mogu ja svom šefu da kažem, imam 100 raketa u magacinu i daj mi još 100. Ne, daću ti kad potrošiš. A evo, trošili su. Sa isteknim rokom upotrebe. Ovde piše čak i koji je dato. I još samo kratko ću o ovome, onaj ko me sumnjiči, njegovo je pravo da me sumnjiči, ja tvrdim da sam imam borili ovaj avion. Imam čvrste dokaze. Imaćete na forumima raznim koji kritikuju moj rad ili način na koji sam ja ovo pristupio. Imam mnoge izvore, imam veoma visoku verovatnoću da se ovaj događaj desi 20. maja.